Bivši zadrugari Stefan Karić i Jovana Ljubisavljević savladali su sve prepreke unutar zadruge i nastavili svoju vezu i u realnom svetu. Oni su se oglasili iz njegove vile na Zvezdari gde Misica trenutno boravi, a zajedno su progovorili o tome kako se osjećaju nakon što su napustili reality. Stefan je priznao da rade na prinovi, a kada su ga pitali da li se šali, on je istakao da nije šala u pitanju. Jovana je otkrila kako se snalazi u kuhinji. Snalazim se u kuhinji, volim da provodimo vrijeme zajedno u kuhinji. Kada prođe leto i kada dođe jesen i zima, mislim da ćemo više vremena provoditi za šporetom. Sve zajedno radimo i uživamo u tome, istakla je Jovana. Njih dvoje su progovorili i o svojoj vezi i kako se slažu nakon izlaska iz zadruge. Mi smo uspjeli sve da demantujemo i ostali smo zajedno. Uvek oni nađu zaključke i razloge zašto smo zajedno. Mi smo zajedno iz ljubavi. Nismo se ni jednom posvađali od kako smo izašli iz realitija. Planovi su nam da pravimo decu. Nisam se našalio, ispriča je Stefan, a onda se osvrnuo na bazen koji su mnogi pominjali. Ima ljudi koje toliko boli što imamo bazen. Ni ovo, ne znam ti ni ja šta, rekao je Karić, a Jovana je otkrila da li je zbog para sa Stefanom i zbog toga što je on iz imućne porodice. Ja da sam takva osoba, ja bih bila takva i pre nego što sam se smuvala sa Stefanom, rekla je Jovana. Stefan je potom prokomentarisao odnos Nenada Aleksića, Ša i Tare Simov. Mi se ne bavimo realitijem niti šta se dešava između Tare i Ša. Znamo samo da su zajedno i drago nam je da je tako. Ša je svašta preživao unutra, nekom njegovom krivicom. Izborio se i završio sa Tarom. Nadam se da im je dobro, rekao je Karić.